za kamione, sljedeći put kupimo smeće odavde, to je za jedan od narednih vlogova. Dobro jutro, dobrodošli u 6. vlog. Ekipa, moja ekipa za ovo jutro. Zdravo ekipa. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro, hladno. Nije, sunce, lepo, vitamin D. Sunce greje, kad smo na suncu, lepo je. Nada se hvali svima, juče je dobila od babe minđuše. Pa gdje god se pojavi i koje god vidi, ona mora da kaže imamo nove minđuše. Tako da morali smo i to da zabeležimo za današnji dan, to je isto jedna važna informacija. Idemo nas troje sad na doručak. Tako. Ado, zamaglile ti naočare, nemoj da plačeš. Neki se smeju sad u školi zato što nemaš. Nemoj! A hoće? Ajde, idemo da kupimo šestar, treba nam šestar. Ajde, Dora, pred mene. Doručak je bio uzbudljiv. Nada je izašla iz restorana da baci neku koru hleba kučićima i došla je ovdje do centra i jedva smo je našli i krenula je bez jakne i ona ovdje trči tako kao izgubljena. I treba da je kupimo za školu neki pribor za matematiku, šestar, lenjiri i te stvari. Sad se naljutila se na Nemanju i Nemanja se naljutio na nju. Tako da je atmosfera zabavna. Dobar nam je bio doručak. Posle doručka čeka nas uvijek neki stres. Ja sam jela pečene paprike na kajmaku, mnogo su dobre ovdje u ovom restoranu u Tramonto, obožavam ovaj doručak, baš sam uživala. Nemanja je naručio kačamak, a Nada je uzela nešto sa dečijeg menija i ona je bila zadovoljna, ona je prva sve pojela i baš je bilo lepo i rekla je, mogu da kažem hvala ovim što rade u kuhinji, tetama što rade u kuhinji, stvarno su mi lepo spremili ovu hranu. I to je to. Sad ja sačekam njih da obave kupovinu u knjižari i ona ide u školu u drugu smenu, a onda Aleksu da preuzmemo iz prve smene. A najviše od svega volim kad ovako prolazim gradom ili kad sam u gradu, evo ovdje sad stojim i čekam moju ekipu i onda mi tako naiđu neke trudnice u susret i onda kad vidim lepu, trudnu ženu, to me baš obraduje. Hvala Bogu što nam se deca rađaju i baš sam srećna. Ne znam da, verovatno ja koja radim sa ženama vezano na tu temu reprodukcije, verovatno samo ja vidim trudnice po gradu. Ali eto, drago mi je, baš mi je lepo. Kad vidim, srećna sam kad vidim trudnu ženu. Kakav je to drugi dan ciklusa, da može da prođe bez suza? Ne može. Mora malo i da se plače, bar ja moram malo da otplačem kad su ovi dani. Išla sam da uplatim Nadi kalendar, slikanje za kalendar. A lepo su mi njoj rekli da se ne slika za taj kalendar, jer taj kalendar uglavnom završi negde ko zna gde i uopšte ga ne držimo na zidu i kalendari su mnogo ružni i slika je ružna i ništa mi se to ne sviđa, taj kalendar mi se uopšte ne sviđa. I mi kažemo našem detetu da se ne slika za taj kalendar, ali cijelo odeljenje se slika pa mora i ona. I evo danas je koji datum? Februar. Mi još uvijek nismo platili taj kalendar. I sad sam morala da skrenem ovdje da uplatim to.
Hoćeš da mi kažeš gdje ideš? Na protest. Na protest? Šta smo rekli, zašto se borimo, koga podržavamo? Koga? Trumpa. Trumpa. Koga podržavamo? Studente. Hoćeš ti biti student kad porasteš? Da. Da? A ja da budem doktor. Ti ćeš da budeš doktor. Ali pre nego što postaneš doktor moraš da budeš student. Šta to? Pa ti ideš u školu za doktora. Dobro. Jel tako? Ja ću stvarno budem student pa malo pa doktor. Jeste, student pa malo više pa onda doktor. Može? Ne, nego mama. Mama, a i mama da budeš. Moja ekipa za revoluciju. Aleksa, kakav ti je utisak prvi? Jesi uzbuđen, jel ti se sviđa? Da. A? Uzbuđen si? Da. A šta je ovo iza? Znaš šta je ovo iza? Crkva. Hram Svetog Save. Da. I ovdje iza nas je osnovna škola. Da, znaš da tu učiteljica Jelena tvoja, tu je u toj školi učiteljica. Da, i Đurać mali tu ide u školu. Aha. I Vaso veliki. Ne znam na koga Mili misli, ali evo već su počele nesuglasice. Nije nam dozvoljeno da snimamo razgovor, već ima neki sukoba mišljenja. Političkih, vakih, nakvih, mene politika ne zanima, ja sam za studente i hoću da mladi imaju budućnost u ovoj zemlji, a ne da se spakuju i da idu ko zna gde, na sve strane. Ajde za mlade i za ove moje mlade što sam izrodila da mi ostanu u Srbiji. Ima put, idemo. Idemo. Čekama me ovdje. Jel da? Pazi, pazi. Policija. Ne, pazi, stani ovdje, nemoj. Da se uključimo. Evo. Što ima auto? Da nosi zastavu. Nemoj da čekaš za tamo pozadnje. Samo ne odgovara ništa. Studenti! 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 Joj, što je lepo biti među omladinom! Svi na ulice! Svi na ulice! Svi na ulice! Svi na ulice! Jevreme! Jevreme! Jel ti zabavno? Da! Joj, Srbijo, ne daj se! Svi na ulice! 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 Svi u blokade! Bravo! Čestitam ti prvu blokadu! Bravo! I ti da se vidiš! Bravo, Milice! Bravo, Vido! Izdržala se! Nema veze! Ide tuđe! Da.
Gdje si Slavo? Evo na potiku, ajde. Aron? Da. Da. Aron! I Aronu da čestitamo prvu blokadu. Je može? Da. Da. Kakav dan. Emocije su išle gore, dole, gore, dole, gore, dole. Od onoga ja sam najsrećnija žena na svijetu do onoga šta radim bre ja sa svojim životom. I bila sam i tužna, i ljuta, i nervozna, i besna, i onda sam bila jedno vrijeme i srećna, i sve je to trebalo pohvatati. Imala sam blage bolove, nije toliko strašno, ali dovoljno da me nerviraju i da me pomere iz normalnog ponašanja. Meni u ciklusu je najteži dan drugi dan, to je ovaj danas, i 27. dan. Baš ono pre nego što krenu ti neki simptomi pre novog ciklusa, a da ih ne osjećam fizički, nego psihički. Znači taj 27. dan me baš udari na psihu i onda 28. dana osjećam te već simptome fizičke pre novog ciklusa. I ovaj drugi dan isto, to je baš onako zabavno. U suštini obaveze regularne, ništa novo, osim što smo išli u ovu šetnju. Zapravo okupljanje je bilo u 15 časova kod fakulteta. Ja sam u 14, ne u 14, u 16, u 4 sata, tačnije u 16 časova sam morala da pokupim decu iz vrtića. Pa sam ih ja uzela iz vrtića, pa smo išli do kuće da završim tamo još neke obaveze i onda smo negde oko 5 sati bili ponovo u gradu, 5, pola 6. Tada je Nemanja završio svoje obaveze vezano za salon i oko pola 6 smo se našli kod zadužbine. Kraljevčani će znati gdje je to. Tu smo se našli na početku šetališta i onda smo produžili do Dositejeve ulice i tamo je već bilo dosta ljudi koji su čekali da se priključe šetnji, jer su studenti, znači od fakulteta, fakultet je negde, ajde da kažemo, na pola Dositejeve ulice i onda su oni krenuli vamo ka nama. I onda smo se polako priključili, bilo je zaista dosta ljudi. Da, nisam verovala, ali dosta ljudi je bilo i dobra energija. Ja sam se lijepo osjećala, zaista nešto kao da radim neko dobro delo. Deci je bilo tako zabavno, oni su bili u šoku, ne znaju šta se dešava. Jevrem je stalno pričao, baš mi je zabavno, joj što je zabavno. Mila je bila gladna u jednom momentu, onda je poslije Aleksa tražio nešto da jede, ali ja sam rekla nema, kad se ide u revoluciju ne razmišljaš da si gladan. Umorili su se, zaista šetnja je bila, mislim za decu je prevelika fizička aktivnost, ipak je to bilo zahtevno. Vida se u jednom momentu unervozila u kolicima zato što hladno je, baš je bilo hladno, bilo je sigurno -1, možda tako. I mislim mi smo se zagrejali jer smo šetali, a Vida je sedela u kolicima, pa vjerujem da je u tom nekom momentu bilo hladno. Poslije sam je ja uzela u naručje da je smirim i eto, baš je bio zabavan dan.
ovaj današnji dan, ali evo sad mi stiže umor, ne znam više odakle mi energije. Htjela sam da pričam o ovim ulošcima, kako sam tu gdje jesam u ovom danu ciklusa, ali stvarno nemam snage da sastavim neku normalnu rečenicu, ne znam ni kako sam ovo prepričala. Ovaj dan današnji, ja, sve to normalno. Možda skupim snage da malo neki drugi put pričam više o ovome, ali se trudim da sad koristim ove uloške prirodniju varijantu nego koju sam koristila do sad. Ovo mi je, ja mislim, 3. ciklus. Jeste. Nije 4. Mislim da je 3. Posle perioda dojenja. Mislim da mi je ovo 3. ciklus. 3. ciklus, znači ovo je 3. mjesec kako koristim ove uloške i ne mijenjam ih, mnogo su mi dobri. Pričat ćemo o tome neki drugi dan. Da vam sad poželim laku noć i onda da se posvetim da sredim ovaj video, da sve spremim i sutra ujutru da ga objavim. Hvala vam, dragi ljudi, što ste ostali sa mnom do kraja. Ako ste ostali do kraja ovog videa, oprostite na mom izdanju, ali to sam ja. Laku noć.